Da li se čujemo? Čujemo se, jel da? Poštovane kolege i koleginice, poštovani partneri i partnerke, dobrodošli na konferenciju o položaju mladih osoba sa invaliditetom i smetnjama u razvoju i njihovih porodica koje organizuje udruženje Evo Ruka u okviru projekta Da jednakost ne bude samo reč, inicijativa za bolje usluge zaštite, socijalne zaštite za mlade sa intelektualnim teškoćama. Aktivnosti udruženja se realizuju u okviru projekta EU Resurs Centar za civilno društvo u Srbiji, koji Beogradska otvorena škola sprovodi u partnerstvu sa nekoliko organizacija civilnog društva koje su značajne na prostoru Srbije. Pripremajući se za ovu konferenciju i moderaciju, sam sebi dala neki pregled, notirala sam nešto čime bih mogla da objasnim aktivnosti i ciljeve ovog projekta. Međutim, nekako već, da kažem, više godina sarađujem i sa ANOM i sa organizacijama koje se bave pružanjem podrške osobama sa invaliditetom i sa smetnjama u razvoju i nekako svakodnevno imam fleševe. Fleševi su rečenice majki, preko 70 majke koje sam do sada upoznala i koje imaju decu sa smetnjama u razvoju. I evo ja ću samo nekoliko tih rečenica ovako u ovom uvodnom delu izgovoriti. Od kada se škola završila, ja danima ne mogu da izađem iz kuće, čak ni do apoteke. Jedini sagovornici su mi zidovi. Danas mi je jedna mama pre ovog događaja izgovorila kako je govore da ima pravo na ovo i onda ode da zatraži svoje pravo i onda dobije odgovor vi nemate pravo. Mi ne razmišljamo kako da provedemo dan nego kako da ga preguramo. Naša deca nisu prepoznata nigde, čak ni na paraolimpijskim igrama. Inače danas su otvorene paraolimpijske igre u Parizu. Ljudima kojima kažem da živimo su šokirani. Kako živimo su šokirani. Oni misle da je sve to već rešeno. Moja ćerka je počela svakodnevno da čupa kosu kada je ostala bez podrške koja omogućava socijalizaciju. Poznajem majke čije su deca ostarila na listi čekanja za dnevni boravak. Eto, ja bih voljela da samo ovih nekoliko rečenica ljudi čuju. A volelo bih da čuju i ono što su one same rekle u našem filmu koji smo napravili u udruženju Evo Ruka. I evo, ja bih vas zamolila za 10 minuta pažnje da iz prve ruke čujemo kako izgledaju njihovi životi i šta udruženje Evo Ruka na čelu sa Anom Knežević radi kako bi se ova situacija promenila. Evo da pogledamo. Kako će to izgledati dalje? Zamolila bih da sve ono što obećavaju godinama ispuniše. Da je to sve što pričaju lažu sada. Ja ne bih menjala ni za jedno drugo dete. Ne bih je menjala za nju zdravu pravu. Mi moramo da napravimo društvo i sistem takav da bude responsivan i da odgovori svakom u momentu kada se pojavi problem, da najmanje potrošimo, da budemo najefikasniji i da to onda ostane za tu osobu nešto što je jako korisno. Ja sam Dijana Grbović, ovo je moja ćerka Tamara, ona je dete sa smetnjama u razvoju, otkako je napunila 18 godina, ne ide u školu i nema nikakvu pokrivenost socijalnu. Ja ne radim, inače sam stomatolog po zanimanju i uglavnom nju čuvam. Ja sam Nataša Važić, a ovo je moj sin koji ima 24 godine i zove se Aljoša Važić. Ja se zovem Nevenka Stanisavljević. Ja sam Nevanina mama. Ja sam Stanislava Gogler, majka sam Ljute,
koja ima 21 godinu. Gomila njenih drugara i vršnjaka iz škole, ja znam da su ostali kod kuće i da, nažalost, regresiraju. Zato što su ta deca izbrisana iz sistema. Više ne postoje. Lični pratilac je, na primjer, usluga koja je nama stvarno promijenila život. Ona je ostala bez tog kad je napunila 18 godina i to se tako strogo i ono odcepi bez da se pita ništa. Jednostavno takav je zakon, capi gotovo. Znači nikoga ne interesuje šta će ona taj dan poslije. Ja nemam osjećaj da bilo koga interesuje. Ja se iskreno nadam da ja griješim. Dobro je. Ja sam Ana Knežević, mama od Andrije Kneževića koji sada ima 20 godina i završio je školu i koji je spreman za zapošljavanje. Mi svi volimo i mislimo da postoji neko instant rešenje, da će se bolesni izlečiti, da će, ne znam, slepi progledati, da će oni koji ne mogu da hodaju prohodati, ali to je nemoguće. Ja sam Biljana Stanisavljević iz Emlona. Ovo je moj sestrić Nemanja Radivojević, u kojem ja brinem, ja sam ustaratelj i imam i njegovoj majici koja je isto sa lakšim smetnjama u razvoju. Ja kad pomislim na budućnost ne vidim ništa. Stvarno ne. Vrlo me to nespokojava. Gledam da idem dan po dan. To je kao neka mala trunkica neke svetlosti kroz tunel kroz koji ja idem, koja je sve uža, uža. Ne znam. Paničan strah. Paničan strah zato što niko od nas ne zna kakav će njihov život biti kada nas ne. Dok je nas i oni žive, posle toga je paničan strah da će biti sa njima, gde će oni završiti, kakav će biti njihov život. Ja smatram da naše društvo nije dovoljno spremno da prizna da nije dobro, da nije dobro prema ljudima koji su u stanju potrebe i mi negde volimo da se hvalimo da je kod nas sve već rešeno, a to zapravo nije rešeno, jer ovaj problem koji sada ovi mladi ljudi imaju nije od juče, taj problem je odavno, ja se ne sećam da je bilo bolje. Postoje i ljudi koji su manjina, kojima zapravo možda treba mnogo veća podrška nego onima koji su u većini i koji mogu da žive normalne život. Da su naša deca srećnija i zadovoljnija od mnoge dece koja nemaju nikakav problem. Naša deca su zadovoljna sitnim stvarima, zadovoljna su mogućnostima da odu negde, da se vide sa svojim drugarima, da provedu dan sa roditeljima, sa nekim ljudima koje vole. Njima ne trebaju skupe stvari, ne trebaju im skupi telefoni, ne trebaju im časovi engleskog jezika, muzike i ne znam čeg. Njima treba samo ljubavi i pažnje i da što duže njihovi roditelji poduzmu. Stvarno su svi bili predusretljivi i ljubazni. Mi smo bili na tom razgovoru gdje se skupila stručna komisija koja je rekla da je njoj neophodno, da ona ne sme da pravi veliku razliku od škole do ponovnog ulaska u neki kolektiv. I to je sve tako izgledalo super, je od 2 godine ni pisma ni razglednice. Ona je na listi čekanja i ja sad stvarno ne znam kako to ide, ne bi da budem gruba, ali pošto jednom ljudi uđu u taj boravak i ja mislim da izađu kad umru, znači mi sad valjda pošli me prosti. Ne znam kako ćemo mi doći do tog mesta ako su svi boravci popunjeni. Sigurno da bi odgovarala pomoći kući, pre svega zbog dece i
tog vremena koje pre svega moramo, pošto nemamo ni pratioca, asistenta već za decu, znači imamo obaveze kao i oni koji imaju zdravu decu. Sve to i posao i kuću i mnogo vremena koje potrošite oko takvog deteta, jer ne može da se oblači, da se slači, da opere zube, da se okupa, to je zaista mnogo posla. Tako da bi nam značilo zaista da imamo neku pomoć, tipa pomoć u kući, da neko dođe nekad vikendom, 2-3 sata da nju izvede, da se pozabavi s njom, da i ona ima da izađe iz te sredine koja i dalje nije za nju adekvatna, da ona bude sa mamom i tatom kao mlada osoba po ceo dan. Tako da bi to nama najviše značilo i ta neka dugoročna sigurnost. Mi smo svi roditelji u panici kad pomislimo šta kad mi više ne budemo mogli, jer mi moramo nju i da peremo i sređujemo, znači o svemu moramo da vodimo računa kao da je malo dete. I ja već vidim da jedva izdržavam, jedva se nosim sa tim. Usluga pomoći u kući nije dostupna detetu kao što je moje dete, to jest on više nije dete nego mlada osoba sa invaliditetom, zato što je ona u zakonu definisana samo za stare koji su preko 65 godina. To više nisu deca, to su sada mlade osobe kojima je potrebno neko ko je van porodice da mu pomogne da se osamostali i da bude koristan član društva. Nebitno je da li su deca zdrava ili bolesna, ali oči trebaju naravno da su uvek otvorene i uperene na decu. To je ono što je najbitnije, ali da sve to ostaje posle deci, a ne... Mi smo uveče neumorni, mi smo svako veče premoreni. Naš život je da preguramo dan, a ne kako ćemo da ga provedemo. Dobro. Dobro sam. Evo, pričamo. I molimo državu da otvori oči. Šta će? To je to. Svaki roditelj svoje dete voli najviše na svetu. I to je to. To je znači jedino što nas pokreće. Mi roditelji dece sa problemima, mi praktično nemamo svoje živote, mi nemamo dogovore o izlascima sa društvom, odlasku u pozorište. Naš život su naša deca. I mi od njih ne odustajemo. Mi za njih živimo i nema načina da odustanemo od njih. Uvek mi je teško da posle ovog filma govorim i volela bih da se zahvalim svim ovim mamama koje su ogolile svoje živote i koje su sve ovo ispričale pred kamerama i koje se zajedno sa našom Anom Knežević bore za dostojanstven život i svoje dece, svoj i svojih porodica, jer vrlo često zanemarujemo činjenicu da se ovde ne radi samo o dostojanstvu dece sa smetnjama u razvoju, da se ovde radi i o dostojanstvu roditelja koji neguju to dete, to su najčešće majke. Volela bih da sada porazgovaramo, da predstavimo moje uvažene kolege, kolegu i koleginice koje će danas razgovarati sa vama i govoriti na konferenciji. Ana Knežević, predsednica udruženja Evo Ruka. Ja volim da je, da je najavim i kao Stamena, pa možda da bude srednje ime. Zatim docentkinja doktorka Jelena Tanasijević, sa Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, koja je učestvovala u izradi istraživanja koje je obuhvatilo i decu sa smetnjama u razvoju, njihove roditelje, ali i eksperte i ekspertkinje u ovoj oblasti, pa će nam biti kasnije posebno zanimljivo da čujemo rezultate istraživanja koje je urađeno u okviru ovog projekta. Zatim Ivanka Jovanović, direktorka nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom, kao
važne, veoma važne karike u lancu ostvarivanja prava na dostojanstven život osoba sa invaliditetom i dece sa invaliditetom i smetnjama u razvoju, i nekako mi se čini da je to organizacija na kojoj se vrlo često i mala udruženja roditelja pozivaju i hajde da onda u budućnosti napravimo jednu atmosferu gde će ta veza biti snažnija i bolja i da ćemo mnogo brže i lakše ostvarivati prava kroz zagovaranje neophodnih promjena u propisima. O tome ćemo razgovarati kasnije i sa Ivankom. Hvala vam što ste došli danas. Zatim Marko Košutić, ekspert za razvoj usluga socijalne zaštite za osobe sa invaliditetom. Marko već dugi niz godina radi u tom lancu pružanja podrške i nekako ja uvek volim da ga pitam, to ću ga i danas pitati, kako zatvoriti krug od tog ranog razvoja, suočavanja sa dijagnozom, pa do eventualno stanovanja uz podršku za osobe sa invaliditetom za koje se proceni da je to dobro životno rešenje. I sa nama je Dijana Grbović, upoznali ste je u filmu Tamarina mama, članica ženske mreže Evo Ruka, i evo imat ćemo priliku danas da razgovaramo sa njom i možda da čujemo sve ono što nije ušlo u ovaj film. Hvala vam što ste danas sa nama. Ana, praksa je u stvari najbolji pokazatelj realnosti. Desetinama godina si u kontaktu sa majkama, sa decom sa smetnjama u razvoju, i sama imaš dete sa smetnjama u razvoju. Kako izgleda taj život? Hvala, Tamara. Pa ja ne znam odakle bih počela. Ja se raznežim kada vidim ove naše filmove i našu decu, zaista, jer to je ono što je stvarno život, to je svrha onoga zašto smo mi započeli uopšte ovu priču i zašto uopšte živimo i radimo. Ali sa druge strane me tuga velika uhvati kada vidim roditelje koji su negovatelji, koji su ostavili, da kažem, sve po strani da bi odnegovali dete, a da njihovo pravo na to, u stvari da to nije priznato na pravi način i da im nije pružena prava podrška. I sada, kako da kažem, mi se jesmo odlučili i mi hoćemo našu decu da negujemo zauvek i to sve stoji, ali mislim da društvo nam nije dalo dovoljno veliko priznanje. Ja sam svakodnevno u kontaktu sa roditeljima dece sa smetnjama u razvoju, imam veliku mrežu majki i saradnice iz cele Srbije i svedočim svakodnevno patnji koje te žene prolaze i tom, kako da kažem, vrtlogu sistema koji uopšte nije uspostavljen i koji je vrlo neravnomerno raspoređen u celoj Srbiji. Sa jedne strane postoji neka, da kažem, dogma ili nešto da je u Beogradu sve rešeno, u Beogradu zapravo ništa nije rešeno i Beograd je vrlo specifičan grad u odnosu na sve ostale, na celu Srbiju, zato što ima 17 gradskih opština i vi kada uzmete neku malu sredinu i kada uporedite broj dece u, recimo, ne znam, Kuli, ili to će nam Marko već reći, to je manja sredina, i u Beogradu, vi onda shvatite da to imate puta 10 ili puta 20 i da pritom nisu razvijene usluge onoliko koliko je to potrebno. To je sa jedne strane. Sa druge strane, vrlo često smo u kontaktu sa pružaocima usluga i vrlo pratimo način na koji se usluge razvijaju, da kažem, ja ovde pratim u Beogradu, zato što mi je to važno jer živim u Beogradu i radim, ali i onda shvatam koliko je sistem u stvari spor da odgovori. Sa jedne strane, sistem je spor zbog tih propisa koji nisu usklađeni i ministarstava, to je sektora koji ne komuniciraju između sebe uopšte, nego svako ministarstvo zdravlja radi svoj posao, socijalna politika svoja, lokalna samouprava svoja, niko, obrazovanje svoje, niko nije napravio još uvek, iako već 13 godina od kada je uveden novi zakon, mi pričamo o multidisciplinarnom pristupu i multisektorskoj saradnji koja nikada zapravo nije uspostavljena. Ono gde je naša pažnja u poslednje dve godine posebno upućena jeste taj prekid usluga i prekid, prelazak, da kažem, iz adolescentnog u odraslo doba kada dete završava formalno obrazovanje, i mi se suočavamo sada sa time da potpuno, da u celoj Srbiji postoji potpuno odsustvo usluga
usluga za osobe koje mi sada nazivamo mlade osobe sa invaliditetom, to su osobe od 16 do 26 ili negde od 16 do 30 u različitim zakonima se različito definišu te ciljne grupe. Ono što mi radimo svake godine, a počeli smo prošle godine, ovo nam je već treći projekat koji se tiče zastupanja za izmenu politike za mlade osobe sa invaliditetom i tiče se jednog seta izmena pravilnika o minimalnim standardima socijalnoj zaštiti, jeste u stvari da se u pravilnik o minimalnim standardima zapravo treba uvesti kategorija mlade osobe sa invaliditetom i da je to nešto što se ne podrazumeva, nego da je to jedno specifičan period u životu čoveka gde ponekad, pogotovo kod dece i mladih osoba sa invaliditetom, podrška, socijalna podrška i uopšte i obrazovna i svakakva zdravstvena se pojačava u odnosu na prethodni period. I mi ne znamo, oni nisu završetkom formalnog obrazovanja prestali da imaju potrebu za podrškom. Porodice su sada starije 20 godina i desile su se razne stvari, raspale su se porodice, odselile su se braće i sestre, umrla je baka, deka, oni komšije su se odselile, one koje su pomagale i tako dalje. I to je sve nešto, neka ekosistemska mapa koja je podržavala tu porodicu od samog starta. Sa druge strane imamo i taj problem što ljudi koji nemaju naš život i naše probleme se umore od tog problema, kako kažem, bolesnog deteta. Sad to je sve rešeno i završeno i zapravo oni misle to je sad gotovo, ti si time što je dete prohodalo završila sa fizikalnim terapijama, što naravno nije tačno. Elem, glavni problem se javlja, to nije problem samo, to je svakako problem u životu mlade osobe, ali to je problem i, kako kažem, zagušćenja sistema socijalne zaštite na lokalnom nivou, jeste taj prekid usluge lični pratilac i uopšte prekid školovanja, da nismo napravili već godinu dana ranije, da nismo pripremili to dete za sledeću uslugu, ne postoji usluga tranzicije, ne postoji tim koji prati tranziciju i ne postoji, verujte, sada trenutno ni jedno telo u Beogradu koje će da vam iz glave, da kažem, danas kaže koliko dece završava srednju školu za 3 dana. Mislim, to bi značilo da oni mogu odmah da vam kažu da 51 dete, pošto mi svake godine u isto vreme, mi tražimo taj podatak u maju i tražimo ga u avgustu, oni ni u maju ni u avgustu ne znaju iz glave koliko dece završava, a ja ću vam sada reći, pošto su ovo informacije od javnog značaja i mogu da ja pričam, i tražene su na pravi način da bismo čisto imali pravu informaciju, a ne da bismo, kako kažem, da ne bismo bagatelisali sa brojevima, jer isti je problem takođe što nekada i roditelji kojima treba ta podrška i treba im sad i odmah lični pratilac ne razumeju koliko je to veliki problem za pružaoce usluge, gde trenutno imamo samo jednog pružaoca usluge u Beogradu, da isprati tu uslugu kada je sprovede, a ne donosi on odluku koji će biti broj dece u usluzi, nego budžet grada i lokalne samouprave. Pa tako sada trenutno u usluzi lični, 12.8. to su podaci, 12. avgusta, znači ukupan broj korisnika lični pratilac je 940 korisnika, to su sva deca, znači koje su od vrtića do završetka srednje škole koje trenutno na teritoriji Beograda koji su trenutno u sistemu školovanja. Broj korisnika kojima prestaje usluga 1. septembra trenutno se ne zna, 12.8. se još uvek ne zna, ali pretpostavka je da će taj broj biti 51 korisnik. To znači da će 51 dete koje je iskoristilo uslugu ličnog pratioca, s time da računamo da postoji i oni koji nikada nisu stigli na red, završit će sada školovanje, da će oni se vratiti u kuće, da kažem, a sa druge strane postoje tu još dece sa smetnjama u razvoju koje su završili, koji završavaju srednju školu, a nisu nikad pristupili usluzi. Znači, samo kroz uslugu ličnog pratioca možemo da kažemo neki broj koliko dece će završiti i biti, a ovo su deca koje je baš obavezna podrška da ne mogu bez pomoći drugog lica da budu. Broj korisnika usluge lični pratilac koji trenutno pohađaju srednju školu, to znači da će u naredne 2 ili 3 godine taj broj da, kako da kažem,
da opet zaguši taj sistem socijalne zaštite. To su roditelji, to je deca kojima će trebati neka druga podrška, znači ili personalna asistencija, ili produžetak ličnog pratioca, ili dnevni boravak, ili tako dalje, je trenutno 176. Znači, u Beogradu samo trenutno postoji 176 dece sa smetnjama u razvoju koji koriste uslugu ličnog pratioca, znači, a postoje i oni koji je ne koriste, jer su na listi čekanja ili nisu ni tražili. Osobe koje su od 2021. 22. i 23. završili, izašli iz usluge lični pratilac je 152. Znači, ako sad saberete ovo 152 i 176 u naredne 3 godine, to će biti, znači, da je već u Beogradu 300 dece završilo srednju školu koje ne mogu da pristupe uslugama dnevnog boravka, ličnog pratioca, personalnog asistenta i usluge pomoći u kući. Ja vam pričam sada o glavnom gradu, o predstavnici, gde se ljudi, da kažem, hvale da je sve sređeno. I znači broj korisnika koji se nalazi na listi čekanja trenutno, a nikada nisu koristili, pretpostavlja se da je to 35 dece koje su u srednjoj školi trenutno. Znači, to je takav odgovor pružaoca usluge koji je dobio podršku i dozvolu od Sekretarijata za socijalnu zaštitu da može da nam ustupi podatke. Sa druge strane, usluga koja bi dočekivala osobe sa intelektualnim teškoćama, a jedina je postojeća usluga za te osobe u Beogradu, jeste dnevni boravak, gde smo dobili podatak da trenutno u dnevne boravke koristi 664 korisnika u Beogradu, a da je od toga samo 198 korisnika uzrasta do 26 godina, a 466 preko 26 godina. To nam govori, pod jedan nam to govori da dnevni boravci ne prate obrazovanje i ne razvijaju se dovoljno brzo da bi mogla deca da budu ispoštovana kada izađu, da bi se pružila podrška, a sa druge strane nam to i govori, ovih 466 korisnika u dnevnim boravcima nama govori da ne postoji rešenje države za te starije korisnike, jer ne može onaj da uđe u dnevni boravak i da izađe iz dnevnog boravka sa 76 godina, i to nije, kako da kažem, predviđeno socijalnom zaštitom i politikama, nego znači već je potrebno da se kreiraju politike za osobe, recimo, preko 40 godina koja su u dnevnom boravku, šta ćemo dalje sa njim, razmišljajući o tome da njihovi roditelji u tom momentu kada oni imaju 40 godina imaju 76 godina i da spadaju već tada u kategoriju stari, koji po isto zakonima ove države treba da dobiju podršku države za samostalni život, jer oni isto su, kako da kažem, ranjiva kategorija. Vi imate situacije gde porodice žive, znači, jedna ometeno lice od 46 godina i dva roditelja po 76 godina. I ne mogu da pristupe usluzi pomoć u kući, na primjer, zato što usluga u pravilniku o minimalnim standardima daje samo da usluga pomoći u kući za stara lica može ukoliko oni nemaju niti partnera, niti porodicu i tako dalje. Znači, nije uzeto u obzir uopšte u našem zakonodavstvu i uopšte u politikama da osobe koje neguju dugoročno osobu sa invaliditetom treba da se vode kao više ranjive kategorije i da tu mora da se posveti posebna pažnja, jer zapravo ti ljudi rade posao države. Mislim, mi se trudimo da našoj deci obezbedimo dostojanstven život, zabavu i ostalo, ali i mi smo u nekim prelaznim godinama, menopauzama, zdravstvenim ženskim problemima i tako dalje, kao što sam već do sada navela. Tako da je jako važno, meni su ova dva lista jako važna, da mi kažu, i dovoljna u stvari, da mi kažu kakvo je planiranje i kakav je uopšte razmišljanje o uslugama socijalne zaštite i podrška. Mi se, nažalost, roditelji, mi se zadovoljavamo i zahvaljujemo za jednokratne pomoći koje mogu da budu korisne, ali, kako da kažem, i korisne jesu, ali nisu dovoljne za ceo život, jer jednokratna pomoć nama ne znači ništa ako ne možemo da, kako da vam kažem, da živimo svaki život slobodni. I tako da, eto, ja bih sa time počela, nekako da ne oduzimam vreme svima, ali je ovo jako važno da se razume da je ovo početak sada. Mislim, ono što je vezano za moj rad i za mene kao osobu koja vodi udruženje godinama i neko koji je aktivan u ovome na ovakav način na koji ja jesam aktivna, ja sam
se nekako obavezala sebi i svojoj deci i deci koja idu iza moje dece, da kažem, jer je to neki put kroz koji smo mi prošli. I uvek sam govorila svim svojim saradnicama i roditeljima da ja mogu da rešavam pitanja i probleme samo oni koji idu iza nas. Ne mogu da rešavam pitanje onima koji su ispred nas 20 ili 30 godina, jer izmena zakona se desila kad su naša deca bila mala, mi sada potpuno drugačije rešavamo probleme nego pre 30 godina ljudi što su rešavali i nekako možemo da budemo podrška, ali ono na čemu sigurno možemo da radimo i da doprinesemo i da promenimo jeste ovo sada i ovo što za decu malu i za roditelje male dece i za mlađu decu i tako, i što brže mi budemo razumeli koliko je važna odluka o pravima uslugama socijalne zaštite za jedan grad i za te politike, koliko je budžet grada važan za kreiranje uopšte usluga, toliko ćemo mi i moći da rešavamo problema. Svakodnevno u kontaktu sa roditeljima iz cele Srbije čujemo i da u nekim lokalnim samoupravama dolazi do nekih promena, to je sve zahvaljujući aktivnostima roditelja i tome koliko su oni agilni i koliko su oni dobru vezu napravili sa svojim lokalnim vlastima. Verujte, na žalost ili na radost, sa jedne strane je mnogo dobro što može tako da se radi, jer nam to pokazuje da ima primere dobre prakse izmene politika, a sa druge strane, kažem, na žalost, zato što ljudi sada u 2024. očekuju da ne bi trebali time sada da se bavimo, da je to već trebalo da bude pre 30 godina rešeno i da smo mi trebali, ako eto već smo dobili decu sa smetnjama u razvoju ili sa različitim razvojnim smetnjama, bolestima i ostalo, da je trebao da nas sačeka jedan sistem koji je trebao da bude humaniji nego što je ovaj koji nas je sačekao. Pritom pričamo o ženama, to jest roditeljima i deci koja više nisu deca, nego imaju i do 25 godina. Znači, nije bilo dobro ni tada, nije dobro ni sada, a mi ovo što radimo sada, radimo da bi bilo dobro sutra. I verujem da može da bude. Hvala. Hvala Ana na ovom preseku problema i predstavljanju i hvala na ovim podacima, ali hajde sada da vidimo šta kažu podaci novog istraživanja o potrebama mladih osoba sa intelektualnim teškoćama na teritorijama gradova Beograd i Niš, koje je realizovalo udruženje Evo Ruka, i sa nama je Jelena, jedna od istraživačica na ovom projektu, pa Jelena, izvoli da nam predstaviš rezultate. Hvala Tamara puno, dobar dan svima i od mene, i ja ću u ime istraživačkog tima predstaviti ukratko rezultate. Ana je dala jako dobar uvod i šlagvort praktično za ovo što se nama pokazalo kao glavni nalazi u istraživanju, i kao što je Tamara rekla, mi smo radili istraživanje, samo da se snađemo ovde sa ovim. Nadam se, aha, evo ga. Radili smo istraživanje na teritoriji gradova Beograd i Niš, to je onako nekako bilo interesantno zato što su to dve, da kažem, veće sredine, a opet imaju neke svoje različitosti, ali svakako bi bilo značajno kada bi ovakva vrsta istraživanja mogla da se uradi, da kažem, u većem broju lokalnih samouprava ili čak da pokrije možda i celu Srbiju, zato što imamo različite, da kažem, i demografske podatke, različite politike na lokalu, različite usluge i tako dalje. Ovo istraživanje je baš sveže, onako realizovano je sad u periodu april-maj 2024. godine, i učestvovala su 103 roditelja iz ove dve sredine, i ono na što smo mi posebno ponosni, učestvovalo je 9 mladih osoba sa smetnjama u razvoju, odnosno sa intelektualnim teškoćama iz Beograda i Niša, i kada kažemo 9, to nije onako neki veliki broj, ali kada uzmemo u obzir specifičnosti ciljne grupe mladih i tako dalje, mi smo izuzetno ponosni što smo uspeli da ih dobijemo na ovim fokus grupama i da kroz neke prilagođene upitnike, odnosno razgovore sa njima, dobijemo podatke. Ja ću vam u ovom istraživanju onako reći i šta su nam oni kazali, zapravo šta su to njihove potrebe, kako oni vide taj svoj period kada izađu iz sistema obrazovanja. Takođe smo u istraživanju uključili i predstavnike institucije iz sistema socijalne zaštite i
organizacije civilnog društva kako bismo nekako imali tri različite perspektive, zapravo, dakle, roditelje, mlade osobe i one koji su uključeni kao akteri u proces, da kažem, donošenja odluka, neposrednog rada sa decom, brige o deci i tako dalje. Imali smo posebno prilagođene upitnike za svaku ciljnu grupu, takođe smo radili i analizu dostupnih sadržaja, odnosno dokumenata, kao što su zakoni, podzakonska akta, strategije, sve ono što je rađeno na našim prostorima i na nacionalnom nivou i na teritoriji grada Beograda i Niša. Ono što je interesantno, znači oblasti koje smo pokrili kroz ovo istraživanje, to su uglavnom bile, znači, obrazovanje, slobodno vreme mladih, deo koji se odnosi na zdravlje, zatim korišćenje usluga, dostupnost usluga, poznavanje prava i uopšte informisanost o uslugama kada su u pitanju roditelji. Jedan poseban segment bio je vezan za zapošljavanje, dakle kako izgleda taj proces, da li imamo zaposlene mlade, da li postoje edukacija, odnosno pripreme mladih za zapošljavanje i pripreme poslodavaca za zapošljavanje i podrška u zajednici, dakle, negde smo razgovarali o tome koja bi to, da li imaju podršku, koja im je podrška dostupna i šta je ono što je potrebno mladima, odnosno roditeljima. I onako, šta nam kažu glavni nalazi, ovde je možda malo sitno, ja sam nekako zbog vremena htela da malo sažmem, ali pročitat ću vam šta su nam rekli mladi. U stvari nekako bih volela da krenem od njih i od njihovih izjava, jer zaista mislim da je ovo nešto što je, da kažem, ima jednu vrstu ekskluziviteta, nemamo mi priliku u javnosti mnogo često da čujemo, dobro je da postoje ovakvi filmovi, ali nekako kad izađete sa nekim nalazima, mislim da je to važno da se podeli. Ono što su nam doslovce svi rekli, da im je jako značilo kada idu u školu, odnosno oni mladi koji idu u dnevni boravak ili u klub za mlade, da im je to veoma važno. I ono što s druge strane smo primetili i kroz razgovor sa njima, da imaju jako slabe kontakte sa vršnjacima van sistema škole. Dakle, to su nam i roditelji potvrdili kasnije, odnosno mnoga deca uopšte nemaju kontakte sa vršnjacima i onda njima u stvari važna ta interakcija i uopšte socijalizacija tokom procesa školovanja. Takođe, mladi koji su imali ličnog pratioca su kazali da im je ta osoba vrlo značajna i da im veoma nedostaje kada je nema, odnosno kada ostanu bez ove vrste podrške kada su završili obrazovanje, s tim što su neki ostali u nekoj vrsti kontakta, znači nekada se vide povremeno, sporadično, možda se čuju telefonom, a neki su izgubili svaki kontakt i onako vidi se prosto onako jedna tuga i seta kada razgovarate sa mladima o tome. Imaju potrebu da se druže, dakle sve potrebe koje su oni izlistavali su potrebe svih mladih ljudi, znači nekako sve ono što da smo pričali sa bilo kojom grupom mladih ljudi dobili bismo, da kažem, slične neke podatke. Ono što je bilo zanimljivo, govorili su o tome da bi voleli da imaju neko svoje mesto gde bi mogli da se okupljaju, znači neki klub ili kafić gde bi mogli svi da dolaze i onako nekako tu su roditelji, pošto su i oni bili prisutni na tim fokus grupama, pomogli malo i rekli da bi bilo možda dobro čak da ne bude ni neko samo mesto gde bi dolazili mladi sa smetnjama isključivo, nego prosto da mogu da dolazi mladi iz opšte populacije, da ne bude neka segregirajuća usluga pa da samo za njih bude namenjena, a da opet tu ne bude teško u smislu ako se oni zbune, ako su stigljivi, ako ne mogu da poruče, nego prosto neki prostor gde će se oni osjećati kao svoji na svome. Slobodno vreme, onako dosta nestrukturirano, kažu, ispostavilo se da provode u stvari. Uglavnom provode tako što gledaju sadržaje na internetu ili izlaze u šetnju sa članovima porodice, eventualno odu negde na kafu, u neki kafić, ali to su uvek ili roditelji ili je to neko od braće ili sestara. Dakle, vršnjaka uopšte nema, čini mi se, u ovim podacima. Ono što je isto bilo interesantno kada su u pitanju poslovi, to su neki poslovi gde vidi se, znači, da imaju dosta talenta, kao što su poslovi u oblasti grafičkog dizajna, pripreme za štampu, nešto što je povezano sa izradom ručnih radova, kao što je šivenje, krojenje i tako dalje. Mislim, prosto to je sad, svako dete je različito, odnosno mlada osoba i mi bismo morali sad da, znači, ja govorim onako što je u globalu dobijeno od podataka, dakle, ne može svako dete, odnosno
odnosno mlada osoba da radi sve poslove, ali ono što s druge strane, kada smo ih pitali, jako je malo bilo, samo dve osobe mlade su zaposlene koje su, da kažem, učestvovali u ovom istraživanju, ne samo od ovih 9, nego od 103 roditelja koje su učestvovala, uglavnom su to poslovi koje obavljaju knjigovesca i u reciklaži. Dakle, negde se ima tu dosta mladih koji imaju mnogo više potencijala i koji mogu da ponude puno toga od onog što se njima nudi. U stvari, nekako kao da se po defoltu svrstavaju jednu kategoriju svi i sad će svi da rade u reciklaži, ne znam, sad će svi da rade kao knjigovesci, a zapravo nema mogućnosti za neku doedukaciju, neko još sticanje znanja, edukacije poslodavaca, kako da sa mladima razgovaraju, kako da im pomognu, kako da ih uvedu u posao, kako da isprate mentorski taj njihov rad. Tako da tu onako imamo veliku različitost u tome šta zaista neki mladi mogu, jer onda dobijemo kao podatak od roditelja recimo da njima bude dosadno na poslu. Naprimjer, ako oni sada rade u reciklaži poslove koji su možda za jedan, ne znam, za neke mlade koji su okej, ali za druge recimo koji bi se možda bavili nečim drugim i završili su srednju školu za to, onda bi možda mogli da rade i nešto drugo. Takođe je ono što isto bilo interesantno o čemu su roditelji govorili, što su dodali uz ove nalaze, vezano za dalje neko obrazovanje, za završetak nekih kurseva, eventualno za fakultete i tako dalje, tu nema prilagođenih programa za mlade, u stvari, koji bi eventualno mogli kasnije da se školuju i da nastave nešto dalje da rade, jer u određenim zanimanjima zaista mogu da se nađu i da se pronađu i da daju veliki doprinos. Kada su u pitanju roditelji, samo da vam kažem na početku, znači da kakav je bio uzorak roditelja, uglavnom su to bile žene, znači od ovih 103 roditelja koliko smo mi dobili podatke, više od 80% su bile žene. Najveći procenat je visoko obrazovanih ispitanika i ispitanica, većinom imaju dvoje dece u porodici, dakle negde njih 55,3%, dve trećine je zaposleno, ali ono što je isto važno da napomenem da svaki četvrti ispitanik je van radnog odnosa duže od godinu dana, što je onako jasno vam je koliko uvodi porodicu u dodatni rizik od, da kažemo, siromašenja i u druge neke rizike kao što je sagorevanje, zamor od roditelja, i tako dalje. Šta su nam kazali roditelji po pitanju obrazovanja i zaposlenja? Znači ovde u ovoj grupi roditelja većina dece je još uvek u procesu školovanja, dakle zaposleno je svega dvoje dece iz ovog uzorka, s tim što od to dvoje dece ili ovih mladih koji završavaju srednje škole, niko nije imao priliku da bude uključen u neki program pripreme za zaposlenje. Znači, to niko nije imao priliku da dobije i najveći broj roditelja, dakle 86,4%, smatra da su neophodni ovi programi pripreme za zaposlenje kako bi se pripremila mlada osoba, ali sa druge strane da postoje programi koji bi pripremili i poslodavce. U stvari, da nekako, to su svi ispitanici rekli, da bi trebalo edukovati poslodavce uopšte o potrebama mlade osobe iz ove ciljne grupe i misle da bi to dosta unapredilo to kako će se oni snaći na radnom mestu. Ovo su oblasti edukacije poslodavaca, znači najveći procenat roditelja je kazao da bi im bilo važno da poslodavci prođu edukaciju o tome kako da razumeju određena ponašanja i reakcije deteta, znači kako da reaguju na to, kako da razumeju i šta da rade u određenoj situaciji, kako da pomognu detetu i kako da recimo daju povratnu informaciju o tome kada je uopšte o njihovom radu, znači kako i na koji način da daju, što se kaže, feedback o tome, o napretku, o tome gde treba da bude bolji i tako dalje. Svakako bi trebalo, znači, da postoje edukacije koje se odnose na senzibilizaciju o potrebama i izazovima uopšte mladih, o komunikaciji sa njima, znači da bude neka prilagođena komunikacija koja bi odgovarala, znači, mladima i svakako nediskriminacija. Dakle, to su ključne oblasti koje su roditelji prepoznali kao značajne, koje bi mogle da uđu, da kažem, u taj neki program pripreme za zaposlenje, s tim što bi bilo jako značajno da
taj program bude obostran, dakle da se pripremaju i mlade osobe i da se pripremaju i poslodavci, prosto jer to je taj proces međusobnog prilagođavanja. U stvari, kad se zaposle, svi koji smo prolazili kroz zaposlenje znamo šta to znači i za nas same, ali sa druge strane i ljudi koji već rade, svakako treba da se i oni prilagode. Kada su u pitanju usluge socijalne zaštite, kad je u pitanju dostupnost i usklađenost, meni je tu bilo vrlo onako simptomatično i interesantno, dakle ja sam neko ko dolazi iz sistema socijalne zaštite, ali evo, vidjet ćete ovde, znači najmanji procenat roditelja se informiše preko Centra za socijalni rad. Dakle, najveći procenat roditelja dobije informacije od drugih roditelja, preko društvenih mreža i bilo mi je interesantno da, recimo, ne samo da roditelji smatraju da ne postoje adekvatne usluge, nego ni ne znaju šta su zapravo prava, šta su, kako da ostvare prava, kako da, koje usluge uopšte postoje, šta postoji u lokalnoj sredini i čak 28,2% nije upoznato, pazite, ni sa sadržinom, niti načinom ostvarivanja ovih prava. Dakle, to je onako nešto što je vrlo važno, na čemu bi zaista moralo da se onako dosta radi, da se unapređuje, jer usluga bi trebalo da dođe i do korisnika, a ne da korisnik sam kopa, traži po internetu, pita druge roditelje koji imaju slične probleme kako do nečega da dođe. Tako da ovo mi je onako nešto, pored svih drugih nalaza, bilo onako poprilično, da kažem, zabrinjavajuće. Roditelji smatraju da je mladima najviše potrebna podrška u domenu socijalizacije i druženja sa vršnjacima, dakle kako da uspostave kontakte sa decom van školskog sistema i naravno nadzor u samostalnom funkcionisanju. Što se tiče slobodnog vremena, roditelji su rekli da uglavnom deca izlaze napolje, da gledaju sadržaj na internetu, najmanji procenat deca ide u dnevni boravak. Dakle, to je ono što je isto povezano, Ivana je malo pre govorila o tome kolike su liste čekanja kad su usluge u pitanju, tako da se to negde pokazalo i ovde. I 12,6 roditelja je kazalo da deca uopšte nemaju kontakt sa vršnjacima, što videli smo koliko negativno utiče, odnosno može dovesti i do regresije. Kada je u pitanju integrisanost u zajednicu, jako nizak skor smo dobili na ovom pitanju, znači skala je bila od 1 do 5, znači 2,57 je otprilike skor, odnosno prosečna ocena integrisanosti u zajednicu, dakle kako roditelji vide sebe, koliko su integrisani u zajednicu u kojoj žive. Interesantno je da su veću ocenu davali očevi, dakle da oni se smatraju, ali njih je bilo i manje upitniku, pa odnosno uzorku, pa onda su nekako možda i ne čudi što su ti skorovi, ali veći, ali sa druge strane očevi su davali i veće skorove kada su u pitanju odgovori, recimo, gde kažu da oni mogu nesmetano da rade, da osjećaju da imaju podršku u zajednici, dok su majke uglavnom davale odgovore u smislu da se osjećaju usamljeno, da osjećaju zamor u roditeljskoj ulozi, da prosto se osjećaju premoreno zapravo, što je negde, i pogledajte sad ovo kad je u pitanju podrška, povezano sa tim da, znači, recimo, podršku srodnika ima, znači, u ovom uzorku oko 40% ispitanika, ali 32% nema nikakvu podršku. Znači, da su to roditelji ili staratelji koji su potpuno sami usmereni na sebe i na svoje snage i još ako nemamo dostupne usluge u zajednici i ne znamo kako da ostvarimo svoja prava, zaista je zabrinjavajuće. Svega 4 ispitanika je navelo da koristi uslugu ličnog pratioca i videli ste tamo onaj mali procenat, evo ovde to je, znači, 2 ispitanika da koristi uslugu dnevnog boja. Znači, mi sad ovde imamo decu koja su u srednjoj školi, koja će uskoro izaći, videli smo koje su to otprilike projekcije za Beograd. Pitanje je kada bismo sada radili istraživanje u cijeloj Srbiji, kakve bismo zaista još sve podatke dobili, s obzirom da se nekako, ovo su velike sredine i sve nekako ljudi misle da je to možda bolje uređeno, bolje organizovano, a na kraju vidimo koliko su roditelji usamljeni u svemu ovom i koliko je važna ta podrška. I za kraj, ostavila sam ovu perspektivu, da kažem, relevantnih aktera koji su takođe prepoznali da postoji neusklađenost propisa.
Dakle, jedno kaže zakon o socijalnoj zaštiti, drugo kaže pravilnik o minimalnim standardima za pružanje usluga socijalne zaštite, onda imate nešto treće, recimo u odluci o pravima za korisnike u gradu Beogradu, na primjer, i onda, recimo, ako u pravilniku o minimalnim standardima se kaže, recimo, za uslugu pomoći u kući da mogu da koriste i deca, odrasli i stariji, a vi u gradskoj odluci onda nemate to, nego samo za odrasle i starije, onda se po toj odluci u centrima za socijalni rad postupa i onda praktično sva deca i mladi su po automatizmu isključeni iz ove usluge. Nedostaju aktuelna planska i strateška dokumenta, dakle mi aktuelnu strategiju socijalne zaštite nemamo, mi očekujemo da će krenuti da se radi to uskoro. Ova prethodna je istekla, zakon o socijalnoj zaštiti je takođe bi trebalo da se menja. Postojeće usluge bi trebalo da se modifikuju, ali i da se uvode nove, dakle ono da usluga prati korisnika, o čemu stalno pričamo, i da postoji raznolikost usluga koje korisnici mogu da dobiju. Takođe su istakli da postoji nedovoljna angažovanost jedinica lokalne samouprave u obezbeđivanju usluga. Dakle, tu opet imamo dosta velike razlike kada su lokalne samouprave u pitanju, znači negde možda imaju više sluha pa će izaći u susret, negde manje, ali je problem kada treba obezbediti kontinuitet pružanja usluga, odnosno obično je to finansiranje, prostor, treba platiti ljude koji rade i tako dalje. I još jedan važan aspekt, a to je nedovoljna edukacija profesionalaca iz različitih sistema, tu se pre svega misli znači na sistem socijalne zaštite, zdravstva i obrazovanja. Dakle, to je ono što su ovi relevantni akteri istakli, ja sam ovde pokušala da izdvojim i mislim da vam je jasno potpuno koliko je situacija kompleksna i možda ćemo negde u daljem nekom razgovoru videti koji su pravci i putevi za dalje, ali svakako je važno nekako da to ne bude, mislim, ono što ne bi smelo da se dešava, očigledno se dešava da porodice budu najčešće prepuštene sami sebi kako se ko snađe. Ja ne bih sad dalje, možda će biti nekih pitanja ili komentara, hvala vam puno na pažnji i istraživanje, ja pretpostavljam da je dostupno na linku organizacije na sajtu, tako da možete i detaljnije da se informišete. Hvala vam puno. Hvala Jelena. Sada očigledno imamo i jasniju sliku, ono imaš prava, nemaš prava, da je u pitanju neusklađenost zakona i podzakonskih akata, ali i agilnost na nivou lokalnih samouprava, različitih lokalnih samouprava. Čak i u ovakvom sistemu socijalne zaštite, složit ćete se, koji je krnji, koji nije niti dovoljno dostupan svima, niti nudi dovoljan spektar usluga koje su neophodne i deci, to jest mladim osobama sa invaliditetom i njihovim porodicama. Ivanka Jovanović, direktorka NOIZ-a sa nama, ja bih je zamolila da nam otprilike predstavi aktivnosti organizacije, nacionalne organizacije, s obzirom da su veoma često sve oči udruženja roditelja i generalno roditelje uprte ka vama. I sada smo na osnovu ovog svega što smo čuli shvatili da zapravo shvatili smo koje usluge nedostaju, a vi ste u našem neformalnom razgovoru pre ove konferencije pominjali da ste započeli dizajniranje jedne usluge koja bi mogla da bude adekvatna baš za društvenu grupu o kojoj danas razgovaramo. Evo, Ivanka, izvolite. Hvala lepo. Dobar dan svima. Zahvaljujem se na početku u organizaciji Evo Ruka i Ani Knežević na pozivu da danas govorim u ime Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom Srbije. Najpre, evo, pošto ste rekli da naravno da su oči uprte i u nacionalnu organizaciju kao krovnu organizaciju, to je potpuno s razlogom jer organizacija koja postoji 17 godina, koja je formirana 2007. po uzoru na mnoge evropske organizacije, iz razloga što smo i mi ovde u Srbiji shvatili da većina problema koje imaju osobe sa invaliditetom kao jedna od najvećih marginalizovanih grupa, ne samo kod nas, nego inače, jesu zajednički. Problem deinstitucionalizacije koji se
tiče naravno i lica sa intelektualnim smetnjama i, ili dece sa smetnjama u razvoju, ili na primer servisi podrške ili pristupačnost. U ovom slučaju govorimo o konceptu kognitivne pristupačnosti koji se tek razvija i tako dalje, jesu teme koje se tiču i osoba sa intelektualnim invaliditetom i osoba sa fizičkim invaliditetom i osoba sa senzornim invaliditetom, tako da smo smatrali da je najbolje da se na neki način ujedinimo kroz jednu formalnu mrežu, odnosno organizaciju. Mi smo takođe nevladina organizacija, odnosno udruženje građana, koje u našoj zemlji zastupa interese oko 800.000 osoba sa invaliditetom i zakonskih zastupnika, i u našem sastavu se nalazi 26 republičkih saveza, odnosno više od 450 lokalnih organizacija iz mreže ovih saveza. Među tim savezima imamo i formalno tri saveza, odnosno četiri, koja su i organizacije članice, to su Savez MNRO Srbije, Savez za autizam i za Down, kao i Savez MNRO Vojvodine. Sve ostale organizacije, kao što je evo Ruka ili slične, koje ne možda ispunjavaju formalne kriterijume da budu zvanično još uvek članice NOIS-a, nisu isključene iz naše saradnje i vrlo su dobro došle i pozivam ih da naravno zajedno radimo na rešavanju brojnih pitanja, jer NOIS treba da predstavlja i predstavlja ujedinjeni pokret osoba sa invaliditetom, iako ne može i nije ni ideja da zameni pojedinačne organizacije ili saveze i da onda sva pitanja rešava NOIS kao krovna organizacija, jer to niti je realno, niti je potrebno, niti je to naša misija. Što se tiče naših aktivnosti, one su u skladu upravo sa prirodom organizacije tako i koncipirane. Naša najbitnija aktivnost kojom se mi bavimo jeste zastupanje, takozvani advokasi, odnosno zalaganje za izmene i dopune propisa, odnosno donošenje novih zakona koji će omogućiti uključenost osoba sa invaliditetom svih kategorija u život zajednice na bazi poštovanja ljudskih prava i nediskriminacije. To radimo naravno u partnerstvu sa predstavnicima pre svega zakonodavne, naravno i izvršne vlasti, uz pomoć nezavisnih državnih organa, jer ponekad čini mi se da se stekne utisak da je nacionalna organizacija neka organizacija koja ima kapacitet da nešto menja. Mi možemo samo da predlažemo, da učestvujemo u kampanjama, da se zalažemo, pregovaramo i tako dalje, sve ono što rade sva udruženja građana, ali krajnji donosioci odluka su naravno predstavnici svega zakonodavne vlasti. I mi smo u poslednjih, odnosno od osnivanja do danas, tokom 17 godina, zaista uspeli da, opet u saradnji sa svim drugim organizacijama i celim invalidskim pokretom, promenimo mnoge zakone, doprinesemo tome da situacija se u nekoj meri poboljša, iako ona i dalje nije, kao što smo čuli i danas i kao što znamo iz prakse, zadovoljavajuća. Kao počev od tog zakona o socijalnoj zaštiti iz 2011. koji je već prevaziđen i koji treba da se menja, preko raznih strateških dokumenata, akcionih planova i tako dalje, da ne nabrajam sada, zakon o ratifikaciji konvencije Ujedinjenih nacija i mnogi, dakle, skoro nijedan, odnosno nijedan zakon sistemski koji se tiče osoba sa invaliditetom nije usvojen bez našeg učešća, bilo kroz radnu grupu, dakle direktno, bilo indirektno, tako što smo slali predloge amandmana nadležnim skupštinskim odborima. U isto vreme nama je zadatak i da pratimo primenu tih zakona i propisa i da reagujemo u slučajevima kada primetimo da se oni ne primenjuju ili čak kada ima i kršenja određenih propisa. A tu moram da pomenem jedan mehanizam koji nam je jako značajan, a to je Savet za osobe sa invaliditetom pri Ministarstvu za socijalna pitanja. Kolega Marko Košutić i ja smo i članovi tog saveta, naravno i još par kolega iz nacionalne organizacije, kao i predstavnici različitih resornih ministarstava, preko kojih mi upravo radimo to, monitoring i reagovanje u slučajima kada se neki propis ne primenjuje. Mi naravno reagujemo i u slučajima pojedinačnih
kršenja, pojava diskriminacije, kao što je bilo, recimo, narušavanje prava putnika, na primer, u avio saobraćaju, kao što su često, bilo je par puta, ne mogu da kažem često, neadekvatnog jezika i govora od strane narodnih poslanika i poslanica i tako dalje, da sad tekstova u novinama, koji su imali uvredljivi kontekst za osobe sa invaliditetom, možda, nekada čak nenamerno, odnosno uglavnom nenamerno, ali iz neznanja, zbog predrasuda i tome slično. Bavimo se izdavačkom aktivnošću, radimo istraživanja i tu uvek vodimo računa, pogotovo kad je izdavačka aktivnost, da obratimo pažnju i na ovu populaciju o kojoj danas govorimo. Pa smo mi s toga uradili prevod konvencije o pravima osoba sa invaliditetom, na primjer u lako čitljivom formatu, koji je upravo namenjen osobama sa intelektualnim invaliditetom. Radili smo svojevremeno uz podršku UNICEF-a situacionu analizu o položaju dece sa smetnjama u razvoju i invaliditetom u Srbiji. To je bilo jedno sveobuhvatno istraživanje, kasnije naravno i publikovano. I puno toga, sad ne bih da oduzimam vreme, svakih godinu, dve radimo novi vodič o pravima osoba sa invaliditetom, gde negde na jedan sažet način provodimo osobe sa invaliditetom kao i članove njihovih porodica, kroz to koja prava u raznim zakonima mogu da ostvare i na koji način. U svakom slučaju veliki je broj tih brošura ili istraživanja koje možete naći na našem sajtu. Vrlo su nam bitne i medijske aktivnosti i uopšte vidljivost koju ne koristimo samo radi davanja izjava, mada i radi toga, i skretanja pažnje na određene aktuelne teme, već i radimo mnoge kampanje koje su ciljane, pa smo do sada radili kampanju integritet, zapošljavanje, roditeljstvo, izbori, mladi sa invaliditetom i tako dalje. Radimo i kampanju, odnosno učestvujemo i u kampanji Srbija bez barijera, zajedno sa resornim ministarstvom, kroz koju negde i podižemo svest o pravima osoba sa invaliditetom, ali i konkretno kroz razne projekte iniciramo povećanje pristupačnosti i udruženja, ali i objekata od javnog značaja. Aktivni smo i na međunarodnom nivou, pre svega u EDF-u kao najvećoj evropskoj krovnoj organizaciji, pre svega njih pominjem i oni su nam vrlo značajan partner i saradnik koji nam vrlo često pomažu kada imamo neke dileme oko nekakvih pitanja. Sarađujemo i sa krovnim organizacijama u našem regionu, iz Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine. Sarađujemo i sa UN komitetom za praćanje primene konvencije o pravima osoba sa invaliditetom. NOIS je, na primjer, bio jedina organizacija iz istočne Evrope koja je 2013. godine učestvovala na visokom zasedanju UN-a, kada je prvi put u istoriji UN-a bila tema osobe sa invaliditetom. Radili smo svojevremeno i alternativni izveštaj o primjeni konvencije i učestvovali na zasedanju komiteta predstavljajući taj izveštaj, gde smo između ostalog govorili i o pitanjima lica sa intelektualnim invaliditetom, njihovoj posebnoj osetljivosti, nedostatku servisa i naročito o problemu oduzimanja poslovne sposobnosti. Na osnovu svega toga je kasnije komitet dao preporuke Vladi Republike Srbije, ukazujući na to koje su to oblasti koje treba promeniti, unaprediti ili uskladiti sa konvencijom, s obzirom da je naša zemlja, kao što znate, potpisala i ratifikovala Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom i time se obavezala na njeno poštovanje i pre svega na to da svoje propise uskladi sa odredbama konvencije. Eto, ja bih toliko što se tiče same organizacije, više naravno možete naći na našem sajtu, jer mislim da ovo trebalo da bude samo informativnog nivoa, čisto da imate neku sliku o tome šta je ono čime se mi generalno bavimo. Naravno, o tome bih mogla da govorim mnogo duže. Hvala, hvala Ivanka. Samo bih htela da nam ukratko predstavite uslugu Dugotrajna nega, nešto što je sada u fazi dizajniranja. Jeste, Dugotrajna nega je
u socijalnoj zaštiti je jedan potpuno novi pojam kod nas. Ne znam da li ste vi se negde do sada susreli, čuli za taj pojam, a jer pre svega ono što moram da kažem to je da je jedan od ključnih preduslova za nediskriminaciju osoba sa invaliditetom i poštovanje osnovnih ljudskih prava funkcionisanje servisa podrške u socijalnoj zaštiti, o evo čemu smo i govorili i čuli na kraju iz ovog vrlo jasnog i razumljivog predstavljanja rezultata istraživanja. I svi servisi podrške postojeći regulisani su zakonom o socijalnoj zaštiti iz 2011. godine i taj zakon, nažalost, ne prepoznaje pojam dugotrajne nege, on tu nije uopšte niti definisan, niti postoji u praksi. Pre tri godine, odnosno počev od 2020. do 2023. Nacionalna organizacija je učestvovala kao partner za Srbiju u jednom velikom regionalnom projektu koji je sprovodio Crveni krst Srbije, a finansirala Evropska unija koji se zvao Jačanje rezilijentnosti starih osoba i osoba sa invaliditetom tokom COVID-a i budućih katastrofa. Projekat se realizovao pored Srbije još u Albaniji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i na Kosovu i jedan od segmenata projekta, pošto je to bio jako veliki i složen projekat, jeste upravo bilo istraživanje o dugotrajnoj nezi i o tome šta postoji, makar analogno tome, u zemljama Zapadnog Balkana, odnosno u zemljama gde se projekat realizovao. To istraživanje je realizovao Sekons, koje je takođe dostupno i na našem sajtu, vrlo jedno kvalitetno i vrlo sveobuhvatno istraživanje po zemljama, uključujući i preporuke za svaku zemlju. Zašto smo uopšte došli na ideju da to radimo? Zato što, prvo, projekat se bavio starima i osobama sa invaliditetom, a jedna od tački preklapanja, pogotovo tokom COVID-a, ali i kasnije, nama je to bilo jasno da je to generalno problem, jeste da postoji sličnost između prepreka sa kojima se suočavaju ove dve populacije, a jedna od tih je upravo to, nedostatak dugotrajne nege koja bi se pružala u kućnim uslovima, a ne u institucijama. I recimo značajan procenat starih ljudi takođe ima invaliditet, a prema podacima Ujedinjenih nacija 46% starih iznad 60 godina ima neku vrstu invaliditeta. I negde smo razumeli da to što pogađa i starije osobe u jednom dobrom procentu se odnosi i na probleme osoba sa invaliditetom, bez obzira na to da li su stariji ili su mlađi, i da bi bilo dobro, kada se već radi istraživanje, da se saglede iz obe perspektive, pa i da kasnije, kada se bude zastupalo i lobiralo za uvođenje nove usluge, da se to negde posmatra sa tog aspekta, jer bi se time, čini mi se, dala dodatna snaga ovim našim aktivnostima. Dugotrajna nega, po jednoj definiciji komisije, Evropske komisije i Komiteta za socijalnu zaštitu, jeste zapravo skup usluga i oblika podrške osobama koje usled mentalne i fizičke ili intelektualne slabosti, odnosno invaliditeta, tokom dužeg vremenskog perioda, zavise od podrške u obavljanju dnevnih aktivnosti ili imaju potrebu za trajnijom medicinskom pomoći. To samim tim ukazuje da bi dugotrajna nega podrazumevala kombinovanje usluga kako i socijalne, tako i iz zdravstvene zaštite. Dnevne aktivnosti koje u ovom smislu se uzimaju u obzir jesu aktivnosti lične nege, kao što su kupanje, oblačenje, ishrana, ustajanje iz kreveta, odlazak na spavanje, kretanje, upotreba toaleta, kontrola funkcije bešike, davanje nekakvih dnevnih terapija koja može, naravno, da se daju u kućnim uslovima, kao i aktivnosti povezane sa samostalnim životom, poput pripreme obroka, upravljanje novcem, nabavka, obavljanje kućnih poslova i tako dalje. Drugim rečima, dakle, to je usluga namenjena ljudima koji zbog raznih vrsta invaliditeta tokom dužeg vremenskog perioda zavise od pomoći drugih lica, ali ona može i treba da se obavlja u kućnim uslovima. Kao što sam rekla, kod nas ne postoji takav sistem podrške. Ono što postoji, i to smo čuli iz ovog istraživanja, jeste takozvana neformalna nega,
koja jeste negde pandan ovoj dugotrajnoj, ali mi ovde ipak govorimo o jednom potencijalnom servisu podrške koji bi bio mnogo kvalitetniji, imao naravno svoj standard i tako dalje, sve što treba da ima, a ovo kada govorimo o neformalnoj nezi, jer ovo sve sada rade neformalni negovatelji, pre svega naši roditelji ili supružnici ili neko od porodice, familije, komšija i tako dalje. I to naravno nije rešenje i čujemo s kojim problemima se u tom smislu porodice suočavaju, dolazi do sagorevanja, do nemogućnosti rada, do osiromašenja, često i do raspada porodica i tako dalje. To je ono što je nama svima naravno poznato kako iz prakse, tako i iz brojnih istraživanja. Ono što je negde analogija u našem trenutnom sistemu socijalne zaštite, što naravno nije to, ali kažem neka vrsta analogije, jeste smeštaj korisnika, odnosno domski ili porodični smeštaj, tu se pre svega misli na hraniteljstvo i usvojenje, kao i na odgovarajuće forme dnevne i kućne nege, odnosno dnevni boravak i pomoć u kući. Što se tiče zdravstvene zaštite, ono što bi negdje bio pandan dugotrajnoj nezi jeste palijativno zbrinjavanje i kućno i stacionarno lečenje. Naravno, kažem, pandan, to nije isto i pre svega mnogi od ovih servisa, pored brojnih problema sa kojima se oni suočavaju, više čak ni nisu u našem fokusu kao što je domski smeštaj, koji je na kraju potpuno u suprotnosti sa duhom konvencije o pravima osoba sa invaliditetom, a nije baš ni u duhu deinstitucionalizacije, odnosno nije uopšte, jer ako težimo deinstitucionalizaciji, a težimo kao društvo, imamo i strategiju deinstitucionalizacije, svakako da nije ideja da razvijemo nov domski smeštaj, već nove servise podrške i negde mislimo da bi jedan od servisa podrške mogao da bude ovaj kao pandan institucionalnom zbrinjavanju. A pritom bi pokrio i socijalne i zdravstvene potrebe osoba sa invaliditetom. I za ove, da kažem, pandan servise koji u ovom momentu postoje, imamo mnogo prepreka, pre svega nejednaku regionalnu rasprostranjenost, negde ih ima, negde ih nema uopšte, negde ima 1-2, negde ima 5, kako gde. Postoje, kao što smo i čuli, ogromne liste čekanja koje mnogi ni ne dočekaju, u smislu, dakle, pokrivenosti korisnika servisima. Nedovoljan je iznos dodatka za tuđu negu i pomoć, koji je inače namenjen za troškove, pokrivanje troškova, pre svega neformalne podrške. Rekla sam već da ima osoba sa invaliditetom koje ne koriste ni jedan servis, a da ne govorim o tome da i oni koji postoje tamo gde postoje, opet ne mogu da zadovolje sve naše potrebe, jer nama su potrebe za servisima neophodne 24/7, a mi ih u najboljem slučaju ostvarujemo 5 dana nedeljno 8 časova, osim kada govorimo naravno o domskom smeštaju. Dakle, ono zašto se mi kao nacionalna organizacija zalažemo jeste pluralizam usluga socijalne zaštite i u tom smislu podržavamo uvođenje novih servisa podrške za koje verujemo da su pre svega neophodni kako bi se sistem socijalne zaštite unapredio, a pre svega kako bi se unapredio kvalitet života osoba sa invaliditetom i njihovih porodica. I moram da priznam da bez obzira na sve slabosti usluga koje trenutno postoje, da najveći problemi su upravo vezani za usluge koje se odnose na lica sa intelektualnim invaliditetom, kako one mlade, tako i generalno one starije, jer i ovi mladi koji sada napune 18 godina, pa bilo da ih tretiramo mladima do 26. ili 30. to je takođe period vremena koji vrlo brzo prođe, nakon 30. oni više nisu mladi, ali oni svejedno imaju i iste potrebe i iste probleme i iste nezadovoljene potrebe, kao i sa 26. na isti način i u 36. i u 46. koji se naravno dodatno multipliciraju onda kada njihove porodice, kada im roditelji recimo preminu, kada braća i sestre više ne mogu da brinu o njima i tako dalje. U ovom svemu postoji jedna rodna dimenzija i to moram da pomenem i to je pokazalo i ovo sekundsovo istraživanje. Dakle,
Žene i devojke sa invaliditetom su često više isključene i izolovane i suočavaju se sa više ograničenja u pogledu mesta stanovanja. Inače, samo da kažem i ovo, na uzorku koji je rađen, 64% ispitanika iz kategorije osoba sa invaliditetom starosti od 18 do 64 godine. Dakle, i oni mladi i oni stari imaju potrebu za dugotrajnom negom. Žene u znatno većoj meri nego muškarci imaju potrebu za svakodnevnom podrškom i to u gotovo svim aktivnostima. Jedino je potreba za podrškom u pripremi hrane izraženija kod muškaraca nego kod žena. Takođe, ono što, i ovim ću negde i da završim ovaj deo, da ne bih oduzimala previše vremena, koliko je značajna ova usluga, čija potreba nekako narasta s obzirom na demografske trendove i podatke da je sve veći porast starijih osoba, da stanovništvo stari na globalnom nivou, govori i činjenica da je Evropska komisija 2022. dakle nedavno pre nepune dve godine usvojila Evropsku strategiju nege i ova strategija bi nama trebala takođe da posluži kao sredstvo da se negde pokrene ova priča o uvođenju novog servisa podrške, pritom se ona oslanja na dva principa EU stubova socijalnih prava, i to princip 18, koji se direktno odnosi na dugotrajnu negu, i na princip 17, koji se odnosi na uključivanje osoba sa invaliditetom. I princip 18 posebno kaže da svako ima pravo na pristupačne usluge dugotrajne nege dobrog kvaliteta, posebno na usluge kućne nege i usluge u zajednici. Evo, i to je recimo jedna od tema o kojoj vredi razmišljati. Mi smo kao nacionalna organizacija prošle godine podržali inicijativu Saveza za autizam Srbije da se izmeni pravilnik o bližim uslovima i standardima za pružanje usluga socijalne zaštite. Oni su pre svega tražili da se dodatno standardizuje usluga stanovanja uz podršku i da se ona oživi, jer je to direktno u funkciji deinstitucionalizacije, a takođe traže i novu uslugu, mada i ova usluga je vrlo slabo razvijena, to će kolega Marko verovatno mogu bolje objasniti i praktičnije. Oni se zalažu i za dodatnu standardizaciju usluge personalne asistencije. O tome smo mi razgovarali. Stav NOIS-a je da ne bi trebalo mešati neke stvari i da bi za ovu kategoriju osoba sa invaliditetom bilo mnogo uputnije da se to ne zove personalna asistencija, jer ona ima vrlo jasne kriterijume i standarde. Mislimo da bi pandan tome bio, recimo, asistent u porodici ili već kako bi se zvala ta nova usluga, to sad nije ni toliko važno u ovom momentu, ali svakako bi trebalo razviti jednu novu uslugu koja bi bila nešto kao pandan personalnoj asistenciji za osobe sa fizičkim invaliditetom. Eto. Hvala Ivanka najlepše. Nadamo se da će zaživeti ove vaše ideje i sigurna sam da ćete naići na podršku svih udruženja roditelja osoba sa invaliditetom i sa decom sa invaliditetom i smetnjama u razvoju. Vi ste pomenuli pluralizam usluga socijalne zaštite, koliko je to važno, i to je dobar šlagvort za Marka Košutića. Kako izgleda taj pluralizam usluga danas, pogotovo kada govorimo u različitim lokalnim samoupravama, pošto smo malo čas čuli to da se nivo dostupnosti, kvaliteta usluga od zajednice do zajednice i od lokalne samouprave od jedne do druge izuzetno razlikuje. Tako je. Pa, izgleda, ja mislim, vrlo neravnomerno, vrlo nedostupno, vrlo nepristupačno. I eto, ja bih za početak neke stvari koje iz govora prethodnih govornika, a iz ovog filma, su meni onako ključne. Mislim, ako
počnem od toga da smo videli film gde smo videli neke pametne, lepe, zainteresovane, jako uplašene i nesrećne i umorne mame, zato što nemaju podršku, a čuli smo, evo, i u Jeleninom istraživanju razlikuju se gradske odluke, kriterijumi i tako dalje. Ono što je činjenica koju uporno svi naši, kako da kažem, donosioci odluka zaobilaze, jeste da jedan gradski pravilnik ne može biti restriktivniji od zakona. On je onda protiv ustavan, on je onda protiv zakonit i ne može da se primeni. Tako da, ako je pravilnik u standardima predvideo kome je namenjena usluga, na primer, pomoći u kući, ako je zakon o socijalnoj zaštiti rekao ko su korisnici usluge pomoći u kući, ne može da pravilnik grada Beograda, Niša ili Babušnice napravi užu ciljnu grupu. I onda samim tim ne mogu stručni radnici, kolege iz Centara za socijalni rad, da donose negativne rešenje da neko nije potencijalno korisnik usluge, a to se radi. I to je u stvari uzrok zašto ljudi onaj kapacitet usluga koji postoji ne mogu da iskoriste. S druge strane, postoji velika razlika između malih i velikih zajednica, to je tačno. Između Beograda kao grada sa 17 gradskih opština, ne znam, Novog Sada, Niša, Kule i Babušnice. Ali, ono što je isto tako činjenica, 5% stanovništva Beograda je veliki broj, 5% stanovništva Babušnice je mali broj. 5% budžeta grada Beograda za socijalnu zaštitu je ogroman iznos, 5% budžeta u Babušnici je manji iznos. A tih 5% budžeta zadovoljava ovih 5% stanovnika. Dakle, moguće je da u svakoj sredini, bila ona velika ili mala, u lokalnoj zajednici postoji razvijen sistem usluga. I to je prosto činjenica koju iz nekih razloga očigledno mi ne primenjujemo. I ono što je jedan od problema jeste da, evo, neko je pomenuo i u filmu, usluga se prekinula i dete više, odnosno mlada osoba, nema podršku. Svaka od usluga socijalne zaštite mora u svom pružanju da ima jedan plan tranzicije te osobe kada mi programirano prekidamo uslugu, odnosno kako je mi pripremamo, i moramo da vidimo šta je to gde mi tu osobu šaljemo po prekidu usluge. Jer usluge se prekidaju, čuli smo i u filmu, jel, kako se isprazni dnevni boravak, jel tako, nekim prirodnim odlivom korisnika, nažalost, ali bi svaka usluga trebala da se bavi tim gde mi šaljemo korisnika dalje. Odnosno, šta mi radimo na tome da našem korisniku više nije potrebna naša usluga? Jer sistem socijalne zaštite, iako ovo što je rekla Ivanka, da, dugoročni je, dugoročna je nega, dugoročna je briga, ali naš cilj jeste da osoba postane idealno do te mere samostalna, da mu sistem podrške nije potreban. A naš sistem se uopšte ne bavi tim. Mi se ponašamo svi stacionarno. Znači, korisnik koristi našu uslugu u jednom stanju i mi očekujemo da za 25 godina on bude u identičnom stanju i da mu mi podjednako trebamo i tako dalje. I tu se stvaraju ti, kako da kažem, čepovi u sistemu kada prirodnim priraštajem dolazi novi priliv korisnika, zahvaljujući boljoj zdravstvenoj zaštiti, životni vek korisnika je duži i taj prirodni odliv je već počeo da bude suviše spor u odnosu na priliv. I sad to je onako na jednom najbanalnijem nivou rečeno, ali to je uopšte tako. A dakle, jedan čovek kojim se mi bavimo je celina, nije deo, tako da ni sistem ne može da se bavi delom. Znači, nije ispravno kada neko u jednoj usluzi se bavi samo time dokle traje njegova usluga. On mora da se bavi sa onim šta je to kada korisnik izađe. Ono što je interesantno, isto meni bio jedan ovde nalaz istraživanja, da korisnici kako provode slobodno vreme, jel? Pa kaže 2% ih provodi u dnevnom boravku. Dnevni boravak nije... ili 4% je nabralo, nije važno. Ali suština je da dnevni boravak nije slobodno vreme. I ja mislim da je nalaz tragičan, da korisnik doživljava nešto što treba da bude strukturisana, visoko strukturisana usluga podrške, rehabilitacije i pomoći, da on to doživljava da je to slobodno vreme.
odnosno ta usluga jeste takva čim je taj čovek doživljava, da je subjektivna realnost je realnost za mene kao subjekta, jel? Znači, ako ja mislim da ja tamo idem da bi štrikao, hek, blejao, znači, onda ja stvarno tamo i blejim. Tako da, pitanje je, jel, kakve su te naše usluge. Ono što negde ja iz prakse mogu da kažem da je jako važno da sistem u svakoj lokalnoj zajednici bude postavljen tako da usluga počinje rođenjem, odnosno da je dostupna osobi sa invaliditetom njenim rođenjem i da ona može da se uključi u bilo kom momentu kada shvati da joj je to potrebno. Jer kad govorimo o osobama sa intelektualnim teškoćama, naročito postoji jedan period kada porodica i roditelj prosto nisu dovoljno svesni, nisu svesni možda nekada uopšte i treba im jedan period prihvatanja od činjenice kad oni shvate i saznaju da dete ima neku teškoću. Ali sistem treba da bude spreman tu i da to dete vodi iz jedne usluge u drugu uslugu, u treću uslugu, koja bi trebalo da ga vodi ka najmanje restriktivnom okruženju. Mislim da zaista negde i praksa i nauka i istraživanja su pokazali da su usluge socijalne zaštite na lokalnom nivou daleko jeftinije rešenje od rezidencijalnih ustanova smeštaja i da to je čak interesantno da nigde na našim, kako da kažem, sajtovima ustanova za smeštaj ili čak i ministarstva nemamo napisanu jasnu cenu smeštaja jedne osobe, recimo, u dom. Jer kada bi mi videli tu cenu, mi bi shvatili da za taj novac je moguće i da nam još, što kažu, ostane i kusur, otvoriti stanovanje uz podršku za sve te osobe sa invaliditetom. Tako da ono što je, kažem, dokazano i pokazano jeste da je sistem usluga u zajednici jeftiniji, održiviji i da na kraju vodi ka onom što je svrha sistema, to je da osoba dođe iz jednog restriktivnog u manje restriktivno okruženje za život. Usluga stanovanja uz podršku, to je Ivanka pomenula, je, nažalost, najmanje razvijena usluga u Srbiji, pruža se za osobe sa invaliditetom u svega 3 lokalne samouprave u Srbiji i to je na neki način onako poražavajuća činjenica, jer je ta usluga standardizovana kad i sve ostale 2013. pravilnikom i ona nije zaživela. A nije zaživela zato što negde moja pretpostavka kao neko ko je radio dugo na pružanju te usluge jeste zato što ona dokazuje sve ovo o čemu mi pričamo u praksi. Odnosno, ona dokazuje da je moguće napraviti rešenje koje je po meri korisnika, da je moguće da ono bude manje restriktivno, da je moguće da se ono nalazi u zajednici gde je taj čovek do sada živeo i gde je odrastao i gde je njegov neki ekosistem, a da ne mora da se seli, i dokazuje da je to moguće uraditi za manje novca. I, znači, taj dokaz se nama prosto, ja mislim, kao društvu ne dopada, jer bi to značilo da mora da se reformiše veliki deo sistema i ustanova. I, nažalost, mislim da se ne dopada jednom delu mojih kolega u sistemu koji bi time morali da promene svoje navike, radna mesta, velike zavodske ustanove u koje je udobno ići na posao, pretpostavljam, i deluju monumentalno i super, tako da to bi sve zahtevalo jednu ogromnu promenu stavova za koju mislim da mi nismo baš potpuno spremni. Ono što i prošle godine mi smo u okviru Saveta za osobe sa invaliditetom radili jedno istraživanje koje se baš odnosilo na kognitivnu pristupačnost, odnosno na pristupačnost koja je bazirana na razumevanju za osobe s mentalnim teškoćama i na donošenje odluka. I radili smo na uzorku mladih i odraslih sa mentalnim teškoćama i invaliditetom i sad ja nemam, nažalost, ovde tačne podatke, ali je bilo poražavajuće, na primer, da je na tom uzorku svega nekih, mislim, 3% osoba ikada donelo odluku vezanu za svoj život. Znači, od najbanalnije, osim one šta ću da jedem tog dana. A
govorimo o tome da su to osobe ne lišene poslovne sposobnosti. Znači, ovde mi imamo kategoriju ljudi koja, iako formalno nije lišena poslovne sposobnosti u jednom broju, ona faktički jeste potpuno lišena sposobnosti na odlučivanje i na prepoznavanje. Evo, ovde u istraživanju smo imali šta su njihove, jel, potrebe, ali vrlo retko se sistem planira na osnovu toga šta sam korisnik misli da mu je potrebno. Hvala, Marko. Htela bih samo još da se dotaknemo jedne teme koja nam nije primarna i u fokusu konferencije, ali ne bi bilo fair da je ne pomenemo, pogotovo zbog jedne vesti koja se juče stidljivo promolila kroz pojedine medije, a to je da je jedna lokalna samouprava uvela, donela odluku o roditelju negovatelju i da je otvorila tu mogućnost da se minimalna zarada obezbedi za jednog roditelja, člana porodice sa intelektualnim teškoćama. Pa evo, samo bih voljela da vidim sa kojim se bismo se izazovima u perspektivi suočili kada bismo pokrenuli pitanje na jednom ozbiljnijem nivou u državi o ovom institutu. Pa, ovo pitanje na neki način jeste pokrenuto, jer u toku je izrada, odnosno sada već javna rasprava, mislim o strategiji unapređenja položaja osoba sa invaliditetom, gde jedan od ciljeva, odnosno mera strategije, jeste i uvođenje instituta roditelj-negovatelj u zakonsku regulativu. Ja sam da video ovo što, baš sam sa mnom razgovarao o tome da je uvedena u jednoj lokalnoj samoupravi. Ono što su mogući, ja mislim, izazovi i da svako pitanje ima više, kako da kažem, uglova sa kojih treba biti sagledano. Jedno je to da roditelj-negovatelj znači određena prava koja su vrlo praktična. To je pravo da izađete sa posla kada je to potrebno, pravo da budete sa vašim detetom na lekarskoj intervenciji, a da ne morate da ga lišite da bi doneli odluku, pravo da dobijete krevet pored njega u bolnici ako ono leži na bolničkom lečenju, pravo da uđete sa njim, ne znam, u banku, na glasanje iza paravana, na ne znam. Znači, neka određena prava. Drugo pitanje je materijalno, odnosno da li vi dobijate ovo što je rečeno već naknadu za svoj rad, i pod B je kolika je ta naknada, jer ovo što je rekla Ivanka, visina tuđe nege i pomoći je takva da je stvarno sada demotivišuće biti nekom negovatelj za iznos koji je manji od minimalne zarade. A mislim, posao je, kako da kažem, mnogo duži od radnog vremena. Tako da, pitanje je koji je to iznos, pitanje je da li to obezbeđuje materijalnu sigurnost te porodice, ali jako važno pitanje, da li mi jednoj porodici u kojoj jednog roditelja ostavimo kod kuće i kažemo brini se o svom detetu sa invaliditetom, u stvari da li mu mi činimo uslugu i da li činimo tom detetu uslugu i da li mi pravimo jednu funkcionalnu ili nefunkcionalnu porodičnu zajednicu. To bi trebalo da bude pravo izbora, ali jednog informisanog, ja mislim, izbora, kada roditelj, jer jako lepo zvuči brinuti se, jel, neposredno o svom detetu i biti i detetu treba, čuli smo, ljubav, pažnje i tako dalje, ali ja opet se vraćam, evo, na film. Mi smo u jednom slučaju čuli, ja sam stomatolog, a u svim drugim smo čuli, ja sam mama tog i tog. Pa da vam kažem, znači, život ima puno uloga da bi čovek bio zdrav, a nema jednu. I postoji rizik da mi tim institutom roditelj-negovatelj čoveku damo jednu ulogu, da on bude profesionalni roditelj. A to možda nije dobro i mislim da je jako važno, evo to, prosto, kako da kažem, ja sam sad već 20 godina u kontaktu sa mamama i sa decom i sa tatama i sa decom, i neki su, kako da kažem, pored mene, zajedno sa mnom, roditelji, jel, ostarili, deca porasla i tako dalje. I onda bi bilo jako važno da ti mladi roditelji koji sad i podnose tu inicijativu imaju malo više kontakta sa starijim roditeljima. I da prosto informisani budu i vide kuda može
da ode njihov život i funkcionisanje u stanju A i stanju B. Znači, mislim da je jako važno da sva ta pitanja budu razmotrena i da onda ljudi prosto donose odluku, jer poznato je da u nekim sistemima evropskim, kao što je na primjer u Holandiji, ljudi donose odluku o tome da li žele da budu negovatelji svog deteta, kada se posebno obuče, kada dobiju određene sertifikate i naknade koje nisu minimalne za svoj rad, ili žele da koriste sistem podrške, a da oni budu zaposleni i tako dalje. Hvala Marko, ovome ćemo tek razgovarati u narednom periodu. I evo, mi smo sa Dijaninim rečima u filmu nekako započeli ovu konferenciju, pa bih volela i da je privedemo u kraju sa njenim rečima. Dijana, sad u ovom moru informacija koje smo za ovih sat i po dva, jel da već dosta dugo pričamo, šta je ono što je važno za tvoj život i za budućnost tvog deteta, Tamara? Baš sam se pitala šta ću da kažem, sve sam rekla u filmu. Znači, ovde je meni, znači, sa 18 godina mi nemamo nikakvu socijalnu zaštitu. Znači, onda, kako se zove, kad napuni 18 godina, isključena je. Informacije nikakve nemamo ni o čemu. Mi nemamo, sad treba da se povede, baš se skoro rasprava povela, treba da se produži roditeljstvo, starateljstvo, mi nemamo mesto gde bi otišli kod nekoga, na primjer u socijalno, da ima tamo pravnik koji će u dobroj volji prema nama raditi, znači bona fides, a ne kako se zove da on brani državu od nas mučenica, kako se zove da kaže ovo je starateljstvo, ovo je roditeljstvo, ovo su prednosti, ovo su ovde prednosti, ovo je za tvoje dijete možda bolje, pa da ja onda to što kaže Marko odlučim. Ja ne odlučujem ni o čemu, jer ja informacija nemam. Od prvog dana kad sam je rodila, informacije dobijam ko da su državne tajne. To se sve šapuće to. Znači, nema neko mesto da će neko sa dobrom voljom da pomogne detetu i meni da mi dao informaciju. A kamoli da ja sad odlučim nešto. Onda je sad sam dugo razmišljala nešto u zadnje vreme, sam strašno ljuta i sad cijelom tom situacijom, nama je u školi bilo super, ali ja sad ne vidim da je neko imao dobru volju kad je uvodio inkluziju, ako nije znao da ćemo mi jednom iz škole izaći. Mislim, koliko je to uzak pogled. Kome je u korist bilo to da ti ne razmišljaš, evo, mi smo uveli inkluziju, a vi sa 18 godina ako ne ozdravite, ko je sad vama pa kriv? Mislim, stvarno, sa 18 godina osoba sa cerebralnom paralizom gubi pravo na banju. Znači, šta se od nje očekivalo? Da ozdravi od cerebralne paralize, ja ne znam. A kamoli nešto drugo? Kamoli nešto drugo? Mi nemamo. Moje dete ima pravo da bude na listi čekanja za dnevni boravak i da čeka, pošto mi nismo prvi, da jedno 20-30 ljudi minimum umre da bi ona ušla u boravak. Mislim, to su strašne stvari. Onda što se tiče zdravstva, ma nema nikakav, kakav, mi sad treba pređemo kad smo trebali zdravstvenu knjižicu da overimo. Nema mesta da vi odete i kažete kako ja sad overim knjižicu. 4-5 puta smo šetale tamo vamo, sad imamo neki sistem. Ali taj sistem naš, ako ja kažem drugarci koja isto na našoj opštini ne funkcioniše za nju, ona ima svoj sistem. Kako sad mi imamo različite sisteme, kako ćemo overiti zdravstvenu knjižicu? Ona ima probleme sa bubrezima, 3 godine, mi nismo uspjeli da izvadimo krv detetu, zato što neće niko da se akaje, jer se ona je, na primjer, kao, nije, ja sam stomatolog po zanimanju, mislim, ona se ne ponaša ništa drugačije nego dete od 4 godine kad mu vadite krv, znači, ona nije opasna po okolinu, mislim, ili ne znam, sve i da je opasna, ali nije, znači, ljudi neće da nju sad nešto tu, ona kažu, pruži ruku, ona ne pruži ruku, doviđenja, neće da izvadi krv. Jedini način na koji ona kontroliše bubrege je krv. Sad, njena sreća je što je majka stomatolog, pa ima drugarice, drugove, ovo, ono, pa smo mi našli način da se njoj izvadi krv. A pre, jer je više nije moglo da se čeka, otkud ja znam šta se dešava 3 godine sa bubrezima, ne vadimo krv. Znači, za stalnog doktora opet sam tražila drugaricu. Jer neće niko da uzme taj karton. Mislim, to je tako, pa je tako.
Mislim, imam komšinicu koja ima dete koja ima autizam, morao je ići na neku lakšu operaciju. Žena nije medicinski radnik. Ona je našla cijelu kombinaciju, kako se zove, drugarica, prijatelja, ko će njoj najobičniju intervenciju djetetu da uradi i da ona prisustvuje, jer je to sve protiv zakona. Znači, mi od 18. godine mi smo najveći kriminalci u državi. Evo da vam kažem. Znači, zakoni, mi da bi živli, mi te zakone ne možemo nikako ispoštovati. Tamara je, kad je napunila 18 godina, mi smo ušli u proces produženog roditeljstva i u tom periodu smo se žali na, ona prima umanjenu tuđu njegovu pomoć. Mi smo dobili, ja sam videla da je socijalnu radnicu sramota, ali mi smo od naše države dobili, koja nju gleda 18 godina je ona u tom socijalnom sistemu. Dobili smo poruku da ako Tamara napismeno, ako Tamara, da vam prepričam, ako Tamara ima nešto protiv odluke o umanjenoj tuđoj njegi, toj osnovnoj tuđoj njezi pomoći, ona je sad punoletna, nek sama napiše. Moje dete je neverbalno i ne piše. Mislim, ja ne znam čime sam ja zaslužila da se ja uporno vređam. Mislim, vređam se ja. Vređali bi oni i Tamaru da ja ne stojim ispred Tamare. Ja očekujem, Tamara je građanka države Srbije i ja očekujem da država Srbija stane zajedno sa mnom. Znači, nije ona samo moja ćerka. Ona je građanin ove države i ja očekujem da država stane i zaštiti od života i od svih izazova kojima je ona izazva. A ne da ja budem sad neko ko nju brani od, Bože me oprosti, države. Mislim, vrlo sam, ja sam nespokojna. U svakom slučaju, ona fizički nije zaštićena. A kamoli sad mene kao, da li tebi treba ovo, da li tebi treba ono. Meni treba da odemo da izvadimo krv, ljudi, jednom godišnje, da proverimo bubrege, a da to ne bude čitav sistem moljakanja, molim te, uzmi, ajde, ja ću je držati, ja ću ovo, ja ću ono. Ja sam mama njoj. Nije meni više lako, mislim, nije mi bilo nikad lako. Kako se zove, da ja nju držim i da gledam to sve i da ja učestvujem u medicinskim procedurama. Kako se zove, a sad kad ona ima 20, mi je teže, a ja imam 55. I tako. To je to, ja se osjećam potpuno, ona da je fizički, pa onda na svaki drugi način i ona i ja potpuno nezaštićena. Ja ne znam, ja nemam. Ja se zato družim sa Anom i sa ovim ljudima, jer oni imaju kao da vide nešto, da će da bude negde. Ja ne vidim ništa ispred nas. Samo jednu tanku, to sam rekla i u filmu, jednu tanku, tanku, ovako, neko svijet. I ja sad idem kroz taj tunel. Ne znam gde ću. Eto, hvala, ja se izvinjavam ako sam pokvarila. Kako se zove doživlja. E da, i ovde sam, to se vrlo često čuje, da ima tamo negde u socijalnom, negde u zdravstvenom sistemu ljudi koji imaju dobru volju. Ja sam završila stomatološki fakultet. Nikad niko nije izašao od profesora i rekao, danas ako budete imali dobru volju, vi ćete da radite taj svoj posao. A ako vi ne budete imali dobru volju, molim vas, mi kažete vašem, izvinite, ja nemam danas volje, ćao. Ne, nego ti radiš svoj posao i to ne zavisi od tvoje dobre volje. Pa sad ću. Pa da, nije to iskreno. Mislim, stvarno, meni horoskop se ne pali na storytelling. Hvala, Dijana. Mi ćemo u tom tunelu svakako da budemo sa svećama i da osvetljavamo put, a nadam se da će nas biti sve više i više. S obzirom da smo već onako dugo razgovaramo, ja bih zamolila da ako neko ima pitanje ili želi da porazgovara sa našim govornicama i govornikom, to učini neformalno. Ili sad, evo, samo kratko, pa ćemo onda nastaviti. I podržavam vas u svemu. Ja sam mama sa devojčicom s posebnim potrebama koja prolazi isto sve kao i vi. I želim da vas podržim. Da, ista priča. I ja ne znam kako bi mi sve ove naše priče promenili za dobrobit naše dece i nas, i s obzirom da smo sve stariji,
da nemamo nikakav izlaz. Ja kažem, ja osjećam se kao da sam u jednom lavirintu, taman vidim neko svetlo koje se ugasi i više ne znam na koju stranu, i socijalni radnici i ti lekari koji, mislim, evo sad za tuđu negu sam podnela, ja ne znam koji je to doktor, mislim, koji su to ljudi koji odobravaju, u stvari ne odobravaju, ja sam podnela za tuđu negu gde je mene doktor, šta je već veštak, izbacio napolje, gde sam se ja osetila strašno. Znači, mi nismo roditelji bilo koji, mi smo roditelji sa velikim krstom na leđima koji vučamo ceo život. I da naletite tako na nekoga ko vam kaže izađite napolje zato što ste vi došli da obnovite tuđu negu. Eto, mislim, ja bih imala svašta da kažem i da pričam, znam da imam malo vremena, ali eto, nadam se da će biti vreme da kažemo sve što mislimo i da tražimo pomoć zajedno. Hvala. Ako mogu samo da se nadovežem jednom rečenicom, kao neki moj lični stav, kroz koji sam naravno i sama iskustveno prošla, a i sa stanovišta nekoga ko se i profesionalno bavi ovim, mislim da je jako važno i ja ohrabrujem sve mame, naravno i tate, odnosno porodice, da se nekako u što većoj meri povezuju sa organizacijama koje se bave sličnim ili istim temama po principu peer to peer, jer iako je sistem taj koji donosi odluke od koga mi svi zavisimo, nekada nam mnogo znači, počev od same podrške i razumevanja, koje možda nećemo dobiti u Centru za socijalni rad ili u nekoj drugoj državnoj instituciji, ali ćemo dobiti od neke mame, od nekog aktivista iz organizacije koji tamo radi, dobit ćemo neku informaciju, neki predlog kako da se to reši, pa makar i na neki naš sistem, kao što je gospođa rekla, svako ima svoj sistem, što naravno nije dobro. Treba da postoji jedinstven sistem i procedura za sve nas koji se nađemo u određenom problemu i da se to reši na određeni način. Ali dok se to ne reši, dok se taj sistem malo ne uspostavi bolje, dok se ne promene i dok se ne otklone mnogi ovi nesporazumi i nedostaci koji de facto postoje u ovom momentu u sistemu socijalne zaštite, i velika podrška su nam i same organizacije. Ne možemo od njih očekivati previše, one ne mogu da reše čarobnim štapićom sve naše probleme, jer organizacije u stvari činimo mi sami. Uglavnom organizacije vode same osobe sa invaliditetom ili roditelji osobe sa invaliditetom. Ali, eto, možemo da delimo savete, informacije i da posredujemo i da na taj način pružimo podršku i da malo amortizujemo i te stresove i neprijatnosti, pa čak i uvrede koje nekada doživljavamo. To je takođe jedan od mehanizama i sve mehanizme treba koristiti, a na nama zajedno je da radimo na tome da se to sve sistemski reši. Evo i Marko je želeo da se nadoveže i da time završimo konferenciju. Hvala Marko. Hvala. Pa u odnosu na ovo pitanje, znači, ja evo molim sve roditelje ili same osobe sa invaliditetom koje nas gledaju da se, znači, prema nama koji smo zaposleni u sistemu, mi smo izvršioci posla koji su dužni da znaju svoj posao, da ga rade stručno, bez obzira na to koje mi danas zvoni uvo levo ili desno, ja uvek moram da uradim isto kvaliteta. Ponašajte se kao da smo konobari u kafiću. Znači, kada bi vam konobar rekao izađi napolje, vi biste verovatno tom konobaru, sada se ne izrazim šta biste ga, ali biste ga onako, jel da? Ili bi mu rekli nije mi topla kafa, vrati. Znači, ako niste zadovoljni uslugom Komisije za tuđu negu i pomoć, vi mu kažete, neću da izađem jer te ja plaćam, imam pravo na to. Ako niste zadovoljni rešenjem centra, tumačenjem socijala, znači, mi ne radimo svoj posao zato što smo dobri, nego zato što smo plaćeni i slučajno smo završili tu neku školu i sad ja ne mogu stvarno da budem astronaut, mogu da budem defektolog i to mi je što mi je, da li mi se sviđa ili ne, tako je. Znači, prosto ne treba da bazirate svoje ponašanje na tom neko ima dobru volju. Lokalna samouprava je neka prepoznala. Ona nema šta da prepoznaje, to je njena obaveza. Službenik u centru je
ova je bolja, mislim, to ne treba dozvoljavati. Dok god se to dozvoljava, onda i sistem se ponaša tako. Kao da on čini neku veliku uslugu zato što je vama dao vaše pravo. Da, znači, mislim da to treba, kako da kažem, osvestiti. Bavim decom i da pomognem. Ne treba mi, dovoljno sam glasna. E, dobro, hvala. Jako je važno, to sam htjela da kažem, dok to čekamo, da se sve to desi i promeni, dostojanstvo, ne trebamo i ne smemo dozvoliti, ja mislim za zdravstveni sistem i sistem socijalne zaštite, to često zaboravljamo, da ne smemo da narušimo čoveku, klijentu, korisniku dostojanstvo. Možemo mu mi dati sve tretmane ovog sveta i promenit ćemo možda i zakon i doneće novi zakon i izborit ćemo se za ta prava, ali usput zaboravljamo na dostojanstvo, u ovom slučaju roditelja, a i te dece. To je nedopustivo. Samo dostojanstvo sačuvati tim, ovim ljudima ovde i ovima koji nisu prisutni i toj deci. Jer oni imaju prava da rastu, da se raduju, da budu radosni i prihvaćeni, da to osete. A nekada se nešto i ne iskaže, oseti se. A ja to želim, da ta deca osete to. Da su voljena i željena i prihvaćena u ovom društvu. Hvala vam. Ja bih sada da zatvorim. Mnogo vam hvala. Hvala Tanja što ste došli. Juče smo se upoznale slučajno i razgovarale dugo i sad mi je sve jasno konačno i sve. Htela sam da kažem svim mamama da ne brinu, da su počele promene, ali promene se rade na različitim nivoima i neki imaju način tako što će da idu peške od Bačke Palanke da bi rešili svoje pitanje do premijera. Neki od nas idemo na televiziju, neki organizujemo konferencije i pregovaramo u sektoru i borimo se između sebe. Znači, postoji mnogo nevidljivih heroja i postoji mnogo nevidljivih akcija koje su, kako kažem, ljudi bi želeli da znaju da se dešavaju, ali bez velikih pritisaka, to jest malih pritisaka, a mnogo pritisaka i kontinuiteta, mi to ne možemo da uradimo. Evo, ruka je dostupna, telefon je dostupan, uvek imate kome da se obratite i da se priključite našoj borbi i ja, eto, sad mogu samo zvanično i glasno da pozovem sve roditelje da se jave koji hoće da budu, kako kažem, koji su kreativni i koji hoće da budu konstruktivni u rešavanju problema. Svi znamo šta su problemi, svi smo ljuti i negativni i ako bismo sad izašli sa gomilom svojih problema ličnih i sa detetom i ostalima, mislim, zatrpali bismo rešenja, a mi smo ipak udruženje koje je fokusirano na rešenje. Hvala vam. Hvala vam.